Dragi gledalci Zvezda TV, dobrodošli na 60. susret između futbalera Čukaričkog i Crvene Zvezde. Naša kamera nalazi se kraj out linije, futbaleri Crvene Zvezde se zagrevaju, a to znači da ćete vi uživati u narednim minutima u reportaži iz nešto drugačijeg ugla. Znate da smo za vas zabeležili sve ono što se dešavalo na putu futbalera Crvene Zvezde do plasmana u grupnu fazu Lige Evrope, a za vas beležimo i sve ono što se dešava na terenima širom Srbije. Ostanite sa nama. Na Banovom brdu nije izostala crveno-bela koreografija, a ne izostaju ni napadi futbalera Crvene Zvezde. Na samom startu Miloš Deginek je, možemo slobodno da kažemo, zaustavio dah svi na stadionu, s obzirom na to da je uputio fenomenalan šut. Do promene rezultata nije došlo, ali ono što nas raduje jeste da su futbaleri Crvene Zvezde nastavili da napadaju, te tako možemo da uživamo u uzbudljivom meču. Thank you.
na meču protiv Čukaričkog sa tribina smo mogli da čujemo dobro poznatu pesmu koja u sebi sadrži ime Milana Pavkova, a naravno razlog tome jeste činjenica da je naš visoki napadač savladao domaćeg golmana i doveo Crvenu zvezdu u prednost od 1:0. I nakon toga nastavljaju da napadaju fudbaleri Crvene zvezde, te tako nema sumnje da ćemo za vas zabeležiti još mnogo toga interesantnog. Upornost se isplatila Aleksandru Katoju, te je tako iz drugog pokušaja uspeo da zatrese mrežu i da poveća prednost Crvene zvezde. Svi su mislili da je ono, da smo umorni, gotovi, da ćemo spustiti ono kofere i kao ušli smo u Ligu Evrope i bit će, ali sve je bilo drugačije nego što su mnogi mislili.